Koliko god da more i sunčenje prijaju, oni mogu da isuše kožu i ostave posledice. Zato poslušajte savete doktorke Jane Bacijalu o tome koji se tretmani lica preporučuju posle letnjeg perioda, a koje naravno možete probati u anti-aging centru doktorke Jane. Posle letnje vreme, većinom koža totalno dehidrira i tako mi se susretimo sa dve velike probleme. Jedan je problem lice koji od teških krema koji se koriste preko leta, znači to su većinom krema koji imaju veliki zaštitni faktor, totalno se zapuši koža, rezultat toga da bude masnija koža, da izgleda dehidrirana i tako mi preporučujemo da treba odmah posle, znači mora da se rade biološke tretmane. Isto tako bi trebalo, kažemo i za kožu, za telo. Mi preporučujemo, znači, peeling. Mi kod nas radimo peeling himalajski sa himalajski šov, koji jako lepo hidrira hrani, skida taj površni sloj koje su mrtve ćelije, nečistoće i tako dalje, kao i ova boja što se skida taj prvi sloj. A sa druge strane radimo tretmane sa jako puno esencijalnih ulja da bi hidrirali, hranili, da bi vratili svežinu i jedrinu na koži. Ono što je novo kod nas i što bi voljela onako da istaknem jesu dve nove serume koje smo mi napravili sa matičnim ćelijama. Jedan serum kao podloga i koji bi bilo sada idealno da se koristi preko jesen je matične ćelije od jabuka i to je većinom za mlađu populaciju, znači tako do 35. otprilike godine, a jedna krema je sa matičnim ćelijama argana koja se koristi znači za populaciju 40-50 znači godine pa nadalje. Ono što je najbitnije što bi trebalo da kažemo da su svi gledaoci besplatno mogu da dođu na pregled, mogu da proveravaju znači kolika je hidratacija, elastičnost, vlaga, masnoća znači kože i adekvatno tome da dobiju neke preporuke koja krema bi bila adekvatna, koji serum i koje suplemente bi trebalo da se koriste za naredni jesenji period.